ali mislim da bi to sve zarad pravde i opšte polze naroda srpskog žrtvovati mogli. Pa, dragi učitelju, kad vi sve to tako druge dobro predložiste, red bi bio da se i vi kakove obaveze prihvatite. Na narednom zboru bismo onda, sa vašim dopuštenjem, predložili vas za popečitelja prosveštenija, kako biste škole i cerkovne i državne mogli osnivati. Star sam ja, dobri moj proto Mateja, i ne znam koliko mi je još dana namenjeno da hodim po ovoj zemlji. Da ne bi ovog ustanka velikog i ovih velikih događaja kojima sam celog sebe i dušom i telom posvetio, a i svoju pjesmu na insurekciju Serbijanov napisao, ne znam da li bih već promenio svetom. Bolje bi bilo Ivana Jugovića